Poigraj se kazaljkama. Ivan Jukić, čita Lidija za Smit. Poigraj se kazaljkama, vrijeme nećeš uspjeti vratiti, ali možda će ti ta igra maštom pomoći shvatiti. Da sam te volio, da si mi bila sve, zašto sam otišao, odlučio reći ne. Da sam mario, višeno zaslužuješ, stao na kraj tami kojom me okružuješ. Poigraj se ponoći, kad svi nešto požele, ti nemoj. Znam da ćeš poželjeti svašta, samo ne da ostanem tvoj.